I posna i mrsna verzija ove torte su preukusne, a razlike skoro i da nema. Ali pošto je u toku vreme posta, odlučila sam da podelim sa vama recept za posnu plazma mak torticu. Za početak treba vam 500 ml bademovog mleka ili nekog drugog biljnog mleka, zatim 250 g mlevenog maka, maksimum 100 g šećera, 2 kašike vanilin šećera i 2 kašike pšeničnog griza. Dobro promešajte sve ove sastojke tako da se smesa fino sjedini i zapravo varjačom možete konstantno mešati sve dok ova smesa ne proključa. Kad vidite prve mehuriće, to je znak da je vreme da smanjite jačinu ringle kako vam smesa ne bi zagorela. Ja sam ovdje potpuno isključila ringlu jer je smesa već počela da dobije na gustini. Mešajte nekoliko minuta, 5-6 minuta dok smesa ne postane gušća, ovako kao na snimku, a zatim dodajte 150 g margarina. Margarin se sastoji od biljnih masti, tako da je pogodan za korišćenje u danima posta, a ako ipak niste u postu, onda naravno možete koristiti mlečni puter. Nastavite sa mešanjem kako bi se margarin u potpunosti otopio pre nego što dodate mleveni keks. Ja sam ovdje koristila posni keks i dodajem 300 g mlevenog posnog keksa u ovu smesu. Dobro promešajte tako da se keks u potpunosti sjedini sa ostatkom fila, ali ukoliko niste ljubitelj posnog keksa, naravno ovdje možete dodati mlevene orahe, mlevene lešnike ili mlevene bademe ili neki drugi orašasti plod koji god volite. U svakom slučaju, koju god kombinaciju da izaberete, sigurno nećete pogrešiti jer je ukus uvek odličan. Kad ste dobro sjedinili smesu, ovako kao ja na snimku, sačekajte par minuta da se ohladi, a onda izlijte smesu u neku posudu u kojoj ćete kasnije iseći kolač. Ja sam ovdje izabrala jednu vatrostalnu posudu koju sam obložila papirom za pečenje kako bi mi bilo lakše da kasnije seckam kockice kolača. Kako bi vam bilo lakše da čitavu ovu smesu ovako izlijete u posudu, možete koristiti metalnu kašiku koju ste malo pokvasili vodom, a ako ste i vi u potrazi za idejama za postne recepte, obavezno zapratite Kutak ukusa jer sam i sama ove godine odlučila da postim, tako da ćete na mom profilu naći puno ideja za postne recepte, a kako i sama nemam mnogo vremena za pripremu hrane, recepti koje ja delim su uvek brzi, jednostavni i što je najvažnije ukusni. Ova tortica je sama po sebi onako jaka i vrlo ukusna, a ako želite da joj date dašak svežine, onda ubacite u ovaj fil i sok od jedne ceđene pomoranđe. To će dodatno osvežiti tortu i bit će zaista preukusna, a ja sam odlučila da ovoga puta sok od pomoranđe iskoristim za glazuru od čokolade. Tortica ide u frižider na hlađenje, a za to vreme iscedila sam 2 pomoranđe, dobila sam nekih 150 ml soka i dodala sam 200 g čokolade za kuvanje. Kad krene da ključa, vreme je da možda u potpunosti isključite ringlu i vrlo je bitno da ovdje stalno mešate kako vam se ne bi stvorile grudvice i kako bi se čokolada lepo istopila. Hladnu torticu prelite ovom glazurom od čokolade i vratite u frižider na par sati, a idealno bi bilo da tortica odstoji preko noći u frižideru jer će tako biti ukusnija i fil i čokolada će moći dodatno da se stegnu i bit će zaista odlično. Ako ti se svideo ovaj recept, obavezno ga podeli sa prijateljima jer tako pomažeš da moj YouTube kanal raste i da novi videi budu na kanalu svakodnevno. Lajkuj ovaj video, komentariši, piši mi svoje utiske i naravno subscribe-uj se na YouTube kanal Kutak ukusa da ne propustiš ni jedan novi recept. A sada ti ne preostaje ništa drugo osim da uživaš. Hvala na gledanju i vidimo se sutra sa nekim novim receptom, a do tada uživajte i prijatno!